I ćao drugari, dobrodošli u Zvezdin studio i na kanal Zvezda Kids. Danas ćemo pratiti žreb za treće kolo kvalifikacije za Ligu šampiona. U studiju smo trenutno Tamara i ja, naravno čekamo da počne uživo prenos za žreb. Nadamo se najboljem, što lakšem protivniku, verujem. Mada, zvezdaši vole izazove, tako da mogu i da očekuju i nekog jačeg protivnika. Da, Tamara? Tako, Anja, samo mi nisi rekla, ali imaš neki predosećaj. Rekla sam ti malo pre da sam kao dobila neki osjećaj da će to ovoga puta biti Ferencvaroš. Ne znam koliko je drago to drugarima koji čuju ovo iza kamere, ali eto, to mi je neki predosećaj i nažalost imam predosećaj da neće biti domaći teren, iako ga ja mnogo priželjkujem. Da, domaći teren bi nam svakako mnogo značio. Prošli žreb kada smo pratili, sa mnom su bili Nikola Krstović i Branko Jovičić i Krstović je pogodio i Tiranu i Evropu, tako da ja se nadam da ćeš sada ti biti Talić. Pa, ja ne bih voljela, iskreno. Pa, bar za domaći teren, ajde da kažemo, mi smo prizivali smo, tako da kada smo prizivali, tako se i desilo. Pa, ovako, vidjet ćemo šta će biti. Pojavio se na televizoru naš poznati gospodin koji prenosi svaki žreb. Drago mi je što ga vidim ponovo, drago mi je što smo prošli to drugo kolo i što možemo da gledamo ovaj žreb za treće. Ne znam koliko će dugo ovo trajati, čini mi se da nema mnogo loptica, tako da ne verujem da će dugo trajati. Verovatno je četvrti žreb u stvari najduže traje. Pitala si me koliko će ovo prilike da traje. Ja sam ti rekla da smo Tanja i ja prošle godine na jednom žrebu, ne mogu tačno da se setim na kom, pričale skoro sat vremena u live-u. Da, to je za grupnu fazu Lige šampiona. Da, on traje duže. Verovatno za grupnu fazu. Da, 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 zaboravila sam to. Sada ćemo naravno reći koji su mogući protivnici i prokomentarisati Midtjylland. Već smo imali iskustva sa omladincima, što se tiče njih. Da, što je meni jako teško palo. Svi smo negde na tom žrebu, kada smo gledali sa našim omladincima, priželjkivali možda taj Midtjylland, jer je bilo najmanje zvučno ime. Međutim, pokazali su se kao jako čvrsta ekipa, bar u omladinskim selekcijama. Tako da bih sada voljela da ih izbegnemo, s obzirom na iskustvo od ove godine. Mogu samo da prokomentarišem da su oni, naravno, posle Zvezde, najskuplji tim. Imaju najskuplji tim u ovom delu takmičenja, to jest u našoj grupi. Da, tako da verovatno to nešto znači da imaju dobre igrače. Mada i Zvezda je igrala protiv mnogo skupljih timova. Mnogo skupljih i jačih timova, pa je pobeđivala. Sjetimo se Krasnodara, Salzburga i ostalih, tako da. Naravno, ništa, Liverpool. Da, to je poređenje najbolje. Tako da to ništa stvarno ne znači, ali eto da napomenemo da je možda Midtjylland jedan od jačih protivnika ovde u ovoj našoj grupi. Idemo da se selimo u Norvešku, Molde. Molde. Ja iskreno ne znam mnogo o tom timu. Upravo sam to htjela ti kažem. Znam da su iz Norveške i tu se moje znanje o njima završava. Ali sam sigurna da naš scout i stručni štab znaju mnogo više o njima i da će tek se upoznati ukoliko njih izvuče. Definitivno, da li bi. Pa negde donekle navijači priželjkuju možda Molde. Koliko sam čula, Dinamo Brest. Pričat ćemo i o tom klubu. Omoniju također priželjkuju. Omoniju, da. To su možda neke, da zovi, slabije karike ovde, ali ne smemo naravno nijednog protivnika da podcenimo, to smo videli u svakim kvalifikacijama kao i u grupnim fazama. Treće kolo kvalifikacije, sigurno da nema lakog protivnika, međutim, mi smo povlašćeni i u ovom kolu, što nam mnogo znači i to je, da kažemo, rezultat svih prošlih rezultata. Da. Tako da i nekih rezultata koji su se poklopili, koji su nam išli na ruku. Da, ovdje imamo neku statistiku. Eto, Molde vredi 12 miliona. Tako da, eto, to i on je jedan od kao tih skupljih. Nalazi se, koliko mi se čini, ovdje na trećem mestu. Da. U našoj grupi. Da, u našoj grupi. Ferencvaroš vredi 24 miliona čak. Tako da vidjet ćemo ko će ovdje biti lak, a ko težak protivnik. Hajde onda, molim da smo prokomentarisali. Ja bih prokomentarisala također, pošto imam statistiku tu u novinama, broj stranaca u svakoj ekipi. Midtjylland ima 17 stranaca u ekipi. Pa, mislim da je poznato da u tim, da kažemo, inostranim timovima ima znatno više stranaca nego u našem prvenstvu. Da, ali kod nas to naravno nije slučaj, zato sam htjela i da prokomentarišem. Da, da, da. U našem
pre svega zbog ograničenja u našem prvenstvu gde ne može da igra veliki broj stranih igrača. Tako da... Kod njih je očigledno to moguće. 17 stranaca, zamisli to. Ali po mom mišljenju, stvarno, pošto je žena počela, gledat ćemo naravno na ekran, da li može samo da se pojača, da vidimo... Pa ovo je naša grupa. Ovo je Ferencvaroš. Aha. Dobro. Samo da vidimo kako funkcioniš ovo, jer u svakom kolu se nešto novo dešava. Dinamo. Brest. Brest. Ne, meni je ovdje pisalo Hrvatska, ali Hrvatska? Znači, nije ovo naša grupa, nije? Ne, ne, nije, nije. Samo da vidimo kako funkcioniš. Ja ne znam kako funkcioniš, da. E, sad, sačekaj, ovako, vidjet ćemo. Ubacili su u činiju nešto. Kako bih volila da radim ovo, znaš Tamara? Zanimljivo mi je. Pa, ja se ne bih usudila da... Da budeš na njegovom mjestu, jel da? Da budem na njegovom mjestu kao navijač Crvene zvezde, pa da izvučem nekog teškog protivnika, mislim da... Da ne bi dobro prošla. Ne bi dobro. Ovdje vidimo Karabag. Karabag, nije ovo naša. Ne, ne, ništa. Čilo mi se da je Ferencvaroš bio. Tamara, malo slabije vidimo, ali dobro, nema veze. Nećemo sad u tome. Da se vratimo u Stranci. Da se vratimo, naravno, ovo nije naše. Ali ovdje piše Molde. Meni ništa nije jasno. Okej. Ipak sam ja vidjela Ferencvaroš. Vidjela sam Ferencvaroš, definitivno. Vidjet ćemo, možda se neke grupe prave. Možda je ovo za domaćina. Sada ćemo da vidimo šta se dešava ovdje. Kada izađe tabela, sve će nam biti jasno. Samo kada bismo mogli da čujemo, bilo bi još lepše, pošto razumemo engleski. Samo da vidimo. Da vidimo šta se tu dešava, pa ćemo nastaviti da... Omonija. Omonija, okej. Ja u svakom slučaju gledam da nas izvuku prve, to nešto znači u bilo kom slučaju. Ovo su sve klubove koji su sa nama u grupi, tako da... Da, tako da mi nije. Vidjet ćemo... Najjasni. Šta se tu dešava? Dobro, Tamara, hajde ti pogledaj. Crvena zvezda. E sad, da vidimo. Izvukli su nas, ali... Omonija u gostima. Okej. Dobro. Sada smo shvatili šta se dešava. Nikada kraći žreb. Najavili smo... Da, najavili smo ovo kao da će dugo trajati, ali ovoga puta je stvarno gospodin iz UEFA je ovo odlično i brzo odradio, tako da već smo dobili protivnika, a nismo stigli da prokomentarišemo tog protivnika. Eto, sada je onda došao red na njih. Drago mi je što nisam bila u pravu za ime protivnika, ali sam bila u pravu, rekla sam ti da imam osjećaj da ćemo igrati na strani. Ne, nisam imala osjećaj da ćemo igrati kod kuće. Nažalost, eto, dobili smo Omoniju. Moram da kažem da u medijima i zvezdaškoj javnosti negde priželjkivala ovog protivnika. Da, zato sam i rekla na početku da su priželjkivali. Drago mi je, bar zbog toga. Sada nas očekuje gostovanje još jedno. Gostovanje, ipak. Nadam se prolazak u četvrto kolo, a onda tamo se igraju dve utakmice, tako da... Da, to moramo da vas obavestimo ako niste čuli. Četvrto kolo, poništava se ovo pravilo jedne utakmice. Igraće se dve utakmice, naravno jedna kod kuće, jedna u gostima. Mislim da je to dosta olakšavajuća okolnost, s obzirom da je to četvrto kolo kvalifikacije i da tamo uopšte nisu laki protivnici. Kao što ste vidjeli i prethodnih godina, uvek smo imali težak zadatak, ali smo ga nekako prolazili. Tako da se nadam da će i ove godine to biti slučaj. Mada, tek smo na trećem kolu, ne mogu ništa da pričam unapred. Uvek kada pitam nešto naše igrače što se tiče narednog nekog izazova, oni kao čekaj prvo da pređemo ovu prepreku pa ćemo onda da pričamo o tome. Kao što i jeste, naravno, Omonija nas čeka, idemo na Kipar. Da čujemo neke podatke o samoj ekipi. Aha, da čujemo podatke o njima. Pa eto, Tamara, oni su možda, oni su na drugom mjestu bili po vrednosti u ovoj našoj grupi, ali od ozdo 10 miliona eura vredi ova ekipa. Također, veliki broj stranaca, 15 stranaca čak imaju. I oni su dosta...
Takođe, moram da napomenem da Omonija prošle sezone nije igrala u Evropi. Možda je to velika prednost kod nas zato što da, mi... Da, stekli smo već neko iskusno. Da, sad već možemo da kažemo da smo mi već iskusni u tom delu takmičenja. Sad vidimo, Tamara, nešto se ovde opet dešava. Mislim da je ovo neka druga grupa, je li tako? Ne? Vidit ćemo šta... Hajde, Tamara, da popričamo još malo o ovome. Prvak države, ova ekipa je bila prvak države, da, 21 put. Opet smo uspešni i na tom polju. Da, definitivno smo uspešni. Evo, ja mogu samo malo da pročitam neke stvari ovde iz današnjih novina. Kaže sportski žurnal, meč od 5 miliona. Znaš šta to znači? Pa, sigurno jedna lepa nagrada ukoliko uspemo da prođemo, a ja sam sigurna da će naši momci dati sve od sebe, da se to i desi. Da, mislim da je ulog veliki. Ako prođemo treće kolo, zarada će biti 5 miliona eura. Samim tim i direktno smo u Ligi Evrope ako prođemo. Naravno, nismo to naglasili. Ako prođemo u četvrto kolo, u slučaju da ispadnemo u četvrtom kolu, direktno smo u Ligi Evrope, tako da mislim da je to sjajna stvar. Da smo mi već dosta uspeli, ali naravno... Ne sumnjam da će momci nastaviti taj niz. Naravno, ta utakmica treće kola nas očekuje posle reprezentativne pauze za nekih 15-ak dana. Da. Pa tako. Pa da, 15-ak dana. 15-ak dana. Putujemo na Kipar i nadamo se pobjedi. Naravno da se nadamo pobjedi i to je to. Mislim da je, samo da vidim da li postoji još nešto zanimljivo ovde što bih mogla da pročitam. Dobro, ovdje su već komentarisali protivnike. Mitjeland, rekli su da je nezgodan, tako da... Drago mi je, moram da kažem da mi je drago što smo ih izvegli. Imali smo posla sa njima, pa i prošle godine smo putovali u taj deo Evrope. Da, Kopenhagen. Tako da, eto, pobjegli smo ovoga puta od tih hladnijih krajeva, iskreno. Skandinavije malo. Da. Nije mi se svidjelo tamo, a i utakmica je bila jako teška. Zato ne bih voljela da ponovimo to. Možda je jedna najteža koju si gledala. Da. Eto, drugari, to je to. Sve ste videli, sve ste čuli. Sada očekujemo, naravno, tu utakmicu. Prvo da se naši momci malo odmore. Koliko je to moguće, jer očekuje ih i reprezentativna pauza. Naravno, trenirat će svakog dana. Ne verujem da će tu biti nekih većih prekida. Da još jednom čestitamo, naravno, našim momcima na pobedi. Sinoć su sjajno odigrali utakmicu i mislim da je to odlična uvertira pred ono što nam sledi. Petarda na Marakani, ja to volim to tako da kažem. Završili smo utakmicu protiv TSC-a rezultatom 5-0. Kataj je imao hat-trick na utakmici, tako da čestitamo još jednom momcima i nadamo se da ćemo nastaviti takav niz i kada se ova pauza završi. To bi bilo to za ovaj live. Pratite nas i sutra. I nadamo se da ćemo se uskoro vidjeti na žrebanju za četvrto kolo. Da. Pratite nas i sutra, tako da, drugari, to bi bilo to. Tamara, imaš ti još nešto da mi kažeš? Ništa. Ja moram već da popijem vode. Ćao, drugari!